Admiral Bet ti nudi fantastičan bonus dobrodošlice od čak 3000 dinara bez depozita. Registruj se i pokupi odmah 1500 dinara za slotove plus 1500 dinara za klađenje. Admiral Bet, više od igre. Veliki pozdrav svim poštovanim pratiocima i slušalcima, dobrodošli u novi intervju. Danas razgovaram sa dugo godina jednim od najvećih potencijala srpskog MMA, Vukom Lekićem. Pozdrav Vuče, drago mi da te vidim posle dužeg vremena i dobro mi došao. Bolje te našao. Kakav si, šta se radi, šta ima, lepo izgledaš, da te pohvalim pre svega. Hvala puno, ništa, evo, spremamo se, privodimo kraju, još malo i bliži se meč. Tu si svaki dan, pratiš, treniramo jako. Trenira se jako, kao što si rekao, eto, ajde malo da, pre nego što porazgovaramo o tvojom meču, pre prilike oko 6-7, koliko meseci, možda čak ima i više, prešao si u Fight Company, kako si zadovoljen, eto, prvo ovde u Fight Company-u? Evo, još malo će godinu dana kako sam prešao u Fight Company, baš sam zadovoljen, ekipa je stvarno dobra, momci su me lepo prihvatili, Savo je odličan trener, i tako da sam baš zadovoljen. Tu nam je Krle koji radi kondiciju i snagu, Džigi isto. Dobri uslovi za napredak. I vidi se veliki napredak kod tebe, gledao sam ove sparinge, da se, što bi se reklo, ne uobraziš, ali stvarno to izgleda super i nadam se da ćeš nastaviti tim tempom i da ćeš konačno onako zasijati i pokazati svoj pun potencijal. Hvala puno, drago mi je. Tu si svaki trening, pratiš rad, pratiš sve. Drago mi da si primetio napredak. Znači, sam kad pređemo iz jedne škole u drugu, odmah skoči malo i skill i sve popravimo, neke rupe koje imamo, poradimo na njima i tako. Kao što sam rekao, dugo godina si važio za jednog od najtalentovanijih mladih srpskih MMA boraca. Imaš titule i u rvanju slobodnim stilom, u MMA-u si dugo godina bio šampion Srbije na 93 kg, eto sada ćeš raditi zanimljiv meč na 80 kg. Ono što mi deluje kao da ti najviše nedostajalo kroz karijeru, to je taj kontinuitet, povrede nisu umele da te zaobiđu, tu nadamo se da je sada sve okej i da ćemo te gledati češće u kavezu. I ja se nadam, imao sam problem sa tim povredama, Bogu hvala, sve sam rešio, zalečio kako treba i sad sam tu da napravim kontinuitet i da idemo ka vrhu. Borit ćeš se na odličnoj VFN slovenačkoj organizaciji u Celju 19. oktobera protiv Anže Vujića. Šta znaš o svom protivniku i kakva nas borba očekuje? Tako je, lepo si rekao, borit ću se 19. oktobera. Anže je dobar momak, malo je niži od mene, čvrst, jak fizički, crni pojas u džiu-džici, lepo radi stand-up, očekuje nas dobra borba, ja se ne nadam tri runde i odluku sudije, iskreno mislim da će to se završiti dosta ranije. I ti, Anže, jurite i volite prekid, tako da publiku će sigurno očekivati zanimljiv meč. Naravno, volim prekid, čim se ukaže prilika gledat ću da meč privedem kraju, da li u stand-upu, da li u parteru, uopšte mi nije bitno. Dugo ti nije bilo, kao što sam rekao, u akciji, u poslednjem meču si izgubio na zajedničkom SBC i Titan eventu od momka koji je eto pre dve nedelje dobio ugovor preko Contender Seriesa, izuzetno ozbiljan borac koji mislim da će pomrsiti mnogim račune u UFC-u. Pre toga si savladao na SBC Aspera pre Aspera reality show, talentovanog takođe, Iliju Brkana u odličnoj borbi. Šta se izmenilo kod tebe od tada? Tako je, to je poslednji poraz bio pre godinu dana protiv ATB, on je sad ušao u UFC kao što si rekao, taj meč nisam odradio lepe pripreme, nisam ušao fokusiran i spreman i to mi je bilo velika lekcija koju sam naučio iz poraza, nažalost, ono šta i kako treba. Što se tiče tebe, gde misliš da si najviše napredovao u dolasku u Fight Company? Najviše sam napredao u kretnji u tom stand-upu. Savo mi je baš lepo posložio to i sredio malo i telo i stav i sve. Eto, imao si tu priliku koju nisu imali mnogi mladi borci. U Sekutavu si dugo trenirao sa Duškom. Sada si ovde sa Ilgetom, sa Kobom i sa našim odličnim srednjašima. Tako da, slobodno možemo reći da si imao tu čast da treniraš sa najboljim srpskim srednjašima. Tako je. Dugo godina sam trenirao sa Duškom Todorović i on je... Dečko sad produžio ugovor još jedan u UFC-u, izvrstan borac, ovde kad sam prešao sačekali su me isto dobri spremni momci, Koba, Ilke, Stefi Negocić, Veljko, Ogi, tako da je sjajna ekipa na treningu. Da li si se uželeo borbi svo ovo vreme?
Iskreno jesam, jedva čekam, evo sad privodim skidanje kilograma kraju i to je to, još dve nedelje nas očekuje vatromet. Verovatno i tebi kao i svim borcima iz regiona trenutno neki, da kažemo, cilj FNC promocija. Zanimljivo, Anže Vujić je imao dva nastupa u FNC-u, onako i oni ti ste pod prismotrom čelnika promocije. Da li te dodatno motiviše ta činjenica da eto potencijalno pobednik tog meča bi mogao da se nađe na nekom narednom FNC eventu? Naravno, to me dodatno motiviše jer FNC je stvarno odlična organizacija. Dobro rastu, dobro rade svoj posao, iskreno voleo bi da se nađem kod njih u organizaciji. Kada gledaš roster FNC kategorije, da li postoji neko ime s kojim bi voleo da se sastaneš u kavezu? Sad mi je prvo ime Anže Vujičić i on mi je prvo i posljednje. Posle toga ćemo da vidimo sve kako bude išlo. Kogod dođe, dobro je došao, spreman sam za sve. Također, posle zadnjeg meča si imao i povredu, je li tako? Da li je to zalečeno, da li sada sve kako treba? Pa u pripremama prije meča mi se desila povreda, meč sam odradio sa tom povredom, posle toga sam zalečio, imao sam povredu šake i to je sad sve kako treba. Sa krvom sam odradio dobar oporavak, šaka je sasvim u redu, ceo pripreme su prošle kako treba. Kakva je situacija što se tiče pripremama, kako si zadovoljan ovim kampom i koliko imaš kilograma? Kampom sam zadovoljan odlično, pogotovo zašto smo u posljednji period pojačali borilačke treninge. Trenira se svako jutro od 10 do 12, popodne kickboks ili udaranje. Pored toga imamo i kondiciju i snagu. Trenutna kilaža mi je, tu sam na 86,7. Posljednju nedelju ću da skinem ostatak. Posljednja nedelja će biti najteža nedelja. Najteža nedelja. To skidanje uvek je borba pre borbe, ali nije mi prvi put, iskusan sam što se toga tiče i to ću stvarno da odradim maksimalno korektno i kako treba. Ko je najteži sparing partner ovde u ekipi? Pa iskreno najteže mi pada sparing sa Stefanom. Stefan je onako eksplozivan, jak, čvrst borac, nezgodan, uleće, izleće, baca jake kombinacije i on mi najviše prija, a najviše mi ne odgovara, zašto sa njim najviše napredujem. Stefijom, što bi se reklo, žavonski mora da se bije. Mora, ne vredi, nema druge. Kako ga pogodiš jednu, čim osjeti, gotovo, samo se promeni pogled i tu kreće šorka. Sve u svemu zadovoljen sa ovim pripremama i publika može da očekuje zanimljiv meč. Iskreno, prezadovoljen sam, publika će oceniti i pogledati kakve su pripreme bile. Pozvao bi ovom prilikom sve da kogod može dođi u celje 19. oktobra, da podrži borce, da podrži event. Očekuju nas dobre borbe i dobar event. Zanimljiv je VFN event, eto u glavnoj borbi i večeri borit će se Jan Berus, Banić Pojas protiv Luke Lakića, pored tebe i Anže Vujića, tu su i Rok Krušić i Nikola Đurđev, još nekoliko perspektivnih boraca iz regiona i Slovenije kao i amaterskih, tako da sve u svemu jedan onako lep, zanimljiv event i svako eto koje u mogućnosti bilo bi lepo da dođe da podrži, ako ne da kupi pay-per-view, jer stvarno treba podržati organizaciju koja je na početku i spremili su stvarno dobre borbe. Slažem se apsolutno sa tobom. Kogod je u mogućnosti, nek uzme pay-per-view ili nek dođe da podrži uživo. Ono što mene najviše zanima, to je da čekam da vidim tvoj povratak. Kao što smo rekli, nije ti je bilo dugo. Želim da vidim koliko si napredovao i nadam se da ćeš uspeti da patentiraš sve ovo što se radio na treninzima, jer ovo je stvarno bilo odlično. I ja jedva čekam da uđem, da vidim unutra kako stoje stvari. Stvarno smo dosta radili na tome. Mislim da sam se popravio, ali dela će pokazati, reči ne. Hvala ti puno na ovom intervju, želim ti puno sreće, da te zaobiđu pripreme i tebe i Anže, eto sad ove zadnjih desetak dana, da prođe sve kako treba, da ti zaključuje vrata kaveza i da vidimo ko je bolji. To je to, očekujemo meč i nadamo se pobedi, dobroj pobedi. Ljudi, hvala svima puno na pažnji, ovo je bio mladi perspektivni borac Vuk Lekić, podržite ga, zapratite ga na društvenim mrežama, a mi se vidimo uskoro sa novim gostima i eto, vidimo se sa ostalim akterima VFN događaja. Sportski pozdrav.